Ćao ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Game Dev Burrito podcasta. Današnja epizoda, kao što smo najavili, će se razlikovati u odnosu na prvu. Prva je bila intervju, razgovor sa dvojicom kolega i da kažemo klasična podcast epizoda. U ovoj epizodi će glavnu reč imati moje dvojica kolega, članovi Engine tima, koji će pričati kako o engine temama, tako i o render temama i drugim nekim zadacima kojima se oni bave na svakodnevnom nivou. Pre svega dobrodošli i hvala vam puno što ste prihvatili da budete gosti našeg podcasta. Ognjene, jel možeš ukratko da nam se predstaviš? Naravno, ja sam Ognjen, radim u Ubisoftu 10 meseci, od toga sam prvih mesec dana bio u gameplay timu, a nakon toga sam prešao u engine tim u kom sam do sada. Hvala ti. Miloše? Ja sam Miloš Ivanović, u Ubisoftu sam od 2018. godine, bio sam na praksi tada 3 meseca. Nakon toga mi je ponuđena pozicija sa punim radnim vremenom i od tada sam u engine timu. Radim, ako bi računali sad, tipa godinu i možda 7-8 meseci u engine timu. Da li možete ukratko da nam kažete u suštini o čemu ćete vas dvojica pričati? Prezentacija vaša, računamo je kao da je zajednička, a zapravo će nekako biti iz dva dela, je li tako? Da. Ognjene, ti ćeš neki generalni uvod u zadatke engine tima da nam ispričaš, a Miloše, tvoja prezentacija, onako tvoj deo prezentacije je možda malo duži, jel možeš ukratko u par crta da nam objasniš kroz šta ćeš sve ti proći? Pa akcent će svakako biti na render temama, pošto će Ognjen pokriti neke engine teme, ali pričat ćemo i o engine stvarima. Manje više kako je većina našeg posla bila vezana oko same stadije, kao platforme i same igrice, odnosno igre koje smo radili su rađene na stadiji. Biće najviše priče oko render mandata na stadiji, odnosno render stvari koje se rade na stadiji, dok će ove engine stvari koje ću pričati biti možda malo više generalne, odnosno odnosit će se možda na neki širi obim, rekao bih, posla. I to je to. Dakle, akcent će svakako biti na renderu, ali bit će i engine nekih stvari. Dobro. Mi ćemo ovu vašu prezentaciju objaviti ili nekako podeliti sa ljudima kada objavimo ovu epizodu i pozvaćemo naravno ljude da ukoliko imaju neka pitanja, naravno nešto o čemu smemo da pričamo, da nam pošalju svoje pitanje i onda ćemo mi nekako naknadno na te upite i da odgovaramo, ono što smemo naravno. Tako da ukoliko ste vas dvojica spremni, Ognjene, ako si ti spreman, možemo da krenemo? Dakle, ja ću pričati šta zapravo radi engine programer u našem engine timu. Praktično ću objasniti kako izgleda posao na ovom nenavljenom projektu na kome radi do sada i celu priču ću zapravo bazirati na samom tom radu na tom projektu i cela suština projekta je portovanje igrice na novu platformu. Naš projekat, odnosno naša igrica, je trenutno podržana i napravljena je za 3 platforme. To su PC, Windows, Xbox i PlayStation 4. Naš zadatak je bio da mi portujemo igricu na novu platformu, na Google Stadia platformu, koja se izvršava, odnosno gameleti na toj platformi se izvršavaju na Linux operativnom sistemu, pa je zapravo naš zadatak da omogućimo da se ta igrica izvršava na Linux operativnom sistemu. Taj prelazak na novu platformu, odnosno prelazak na Linux je velika stvar, moglo bi se reći čak i neka revolucionarna stvar, zato što Linux operativni sistem zapravo postoji dugo, ali nikada se nisu generalno pravile igrice za Linux platformu, već je to uglavnom bilo, kao što sam rekao, PC, Windows u najviše slučajeva, ali i Xbox, PlayStation 4. Tako da je rad na Stadia projektu zapravo jedno veliko iskustvo iz ovog razloga, kao što sam i rekao. Znači, sam prelazak na novu platformu je zahtevao i da promenimo compiler, da pređemo na novi compiler. To je Clang compiler, znači njega sada koristimo i da bi uopšte mogli da koristimo Clang compiler i da bi uopšte mogli da portujemo našu igricu na tu platformu, mi smo morali da menjamo i samu konfiguraciju razvojnog okruženja, znači morali smo da se malo igramo u Visual Studio sa podešavanjima tog razvojnog okruženja. Sad, uz samo podešavanje tog razvojnog okruženja,
mi smo morali da podesimo i samo izvršno okruženje. Zašto to treba da radimo? Zato što sama Google Stadia znači, je platforma koja se izvršava na serveru i sam pristup toj platformi predstavlja vid distribuiranog programiranja, zato što mi našu igricu pokrećemo ne na našoj mašini, već na nekoj serverskoj. I to je naravno novi vid pokretanja igrice. Mi smo do sada pokretali igrice direktno sa našeg računara ili smo bili povezani na PlayStation 4 ili Xbox koji se nalazi odmah do nas i samo debugovanje i pokretanje igrice je bilo mnogo lakše. Ovo je novitet u samom tome i morali smo da se prilagodimo i da naučimo kako se uopšte pokreće na Stadiji sve to. Naravno, u početku su bile i same poteškoće, naravno, naučiti sve to, adaptirati se na novi način rada i to je sve propratilo na ovom projektu situaciju u svetu koja se desila sa virusom korona, pa smo bili prenuđeni na rad i od kuće, ali to su bile male tehničke poteškoće koje smo brzo prebrodili. Tako da, cela ta priča oko debugovanja na cloudu je zapravo bilo novo iskustvo za sve nas i naravno mogli smo mnogo toga da naučimo u svemu tome. Za svaku promenu u kodu, naravno, moramo da buildujemo taj kod, moramo da buildujemo samu igru, ali i pored promena u kodu imali smo neke promene u podacima kao što su neki UI problemi i tako dalje. I za svaku tu promenu podacima moramo da binarizujemo podatke, da binarizujemo datu, kako mi to zovemo. I sve to u paketu, znači kod i podaci, čine zapravo našu igru. Mi igru onako interno izbacujemo jednom dnevno i to predstavlja jedan build. On ima neko svoje random ime, koje zapravo predstavlja verziju tog builda i ona se, znači svaki dan se pravi nova verzija i ja sam rekao da je to neki tempo rada tima iz razloga što pored nas programera i testeri se bave tim buildom. Oni gledaju da li su bugovi, crashevi ili bilo kakve promene da li se vide u tom buildu i na osnovu toga mi znamo šta dalje treba da menjamo, šta ne i tako dalje. Kao što rekoh, na Linuxu imamo novi compiler, koristimo Clangov compiler, što dalje povlači neke probleme u samom kodu ili u igrici. Kad kažemo igrici, mislim dok se izvršava igrica. Uglavnom, imali smo probleme zbog drugačije interpretacije koda od strane Clang compilera ili zbog drugačije interpretacije određenih tipova. Šta se zapravo tu dešavalo? Pa u nekim trenucima se dešavalo da se vrednost koja se izračunava na nekom određenom mestu pogrešno izračuna, Clang compiler zapravo drugačije gleda sad na taj podatak i rezultat tog izvršavanja je neka non vrednost koja dalje ne može da se koristi i u tom trenutku crashuje naša igrica. Mi naravno lako možemo da nađemo mesto na kome je to crashovalo, ali moramo da nađemo pravi način kako da ispravimo da do toga više ne dođe. Takođe imali smo i problem sa white char vrednosti koja se na ostalim kompilerima, to jest uglavnom se gleda kao dvobitni podatak, ali na Clangov compiler ga gleda kao četvorobitni podatak i tekst koji smo koristili, znači u igrici se uopšte nije prikazivao, nije se renderovao, zato što on više nije znao kako da gleda taj podatak. Sve to je lako bilo da se promeni, samo je trebalo da se pronađe pravi način za to. Engine je zapravo jedan prekompleksan sistem, ogroman sistem koji se sastoji od velikog broja podsistema i ti podsistemi generalno i uglavnom znači rade nezavisno. Mi smo morali da portujemo svaki podsistem, svaki deo našeg engine-a da se izvršava na Linuxu. Neki od tih podsistema su recimo Wwise i Havok, oni su najpoznatiji u svetu, Wwise kao engine za zvuk i Havok kao Microsoftov engine za fiziku. Pored tih middleware, da ih tako nazovem, imamo
i network engine koji služi za multiplayer, onda imamo engine za pravljenje i modifikaciju animacija, imamo engine za pathing koji služi znači, za određivanje putanje kojim će se kretati NPC-e u igrici ili main character. Onda imamo middleware za grafiku, to je tačno ubacili smo Vulkan u projekat na kojem smo radili, o tome će Miloš više da priča. Imamo toolove i middleware za UI design i dalje da ne nabrajam. Kao što rekoh, jedan od delova našeg engine-a je Havok Physics Engine. Ja sam radio integraciju Havoka i poenta priče je što Havok koji smo mi trenutno imali na našem projektu nije imao biblioteke, odnosno nije imao podršku da se izvršava na Linuxu, pa je naš zadatak bio da mi integrišemo novu verziju Havoka koji ima podršku za Linux i to je zapravo posao koji sam ja radio, ali nije to prilike kao ubaciš libove i sve si završio, već mora da se modifikuje i kod na našoj strani engine-a koji se zapravo oslanja na Havok. Dakle, to prilagođavanje koda novim, odnosno promenjenim funkcionalnostima se izvodi tako što se gleda zapravo samo dokumentacija novog Havoka, gleda se kako su oni to imali interne izmene i onda mi prilagođavamo te izmene našem kodu. Tako da to su zapravo bili prvi koraci integracije Havoka, zapravo integracije bilo kog drugog middleware-a, da se dovuče ta nova verzija, da se onda ispravljaju compile time greške, pa kad se ispravljaju compile time greške, Havok će raditi našem engine-u, samo što naravno to neće raditi savršeno, neće raditi kako treba, pa na red dolaze i ispravljanje runtime grešaka i na kraju svega toga čak i ispravljanje nekih dubljih problema koje i nisu deo runtime grešaka, jer engine samo misli da tako treba da izvršava neke stvari. Ispravljanje runtime grešaka je zapravo i bilo lako, jer kao što sam i pričao već o crashevima, mi možemo lako da ih uočimo i lako da ih ispravimo, ali ispravljanje dubljih problema na Havoku nije baš bio toliko jednostavan zadatak. Imali smo problem sa animacijom umiranja. Znači, Havok je onako veoma rasprostranjen engine za fiziku, bavi se svim mogućim stvarima koje možete zamisliti vezano za fiziku, kako u igrici, tako i u pravom životu, bazira se na tim stvarima. On ima, znači, animaciju umiranja, znači kada ubijete bilo main karaktera, bilo kog u igrici, postoji animacija koja se izvršava kada taj karakter umire i taj deo nam nije bio usklađen sa zahtevima novog Havoka i morali smo da pronađemo tačno mesto u kodu koje će da promeni takvo ponašanje. Uspeli smo na kraju da nađemo, ali kao što rekoh, nije bio jednostavan problem, a cela promena se desila u samo jednoj liniji koda. Tako da to je bilo veoma zanimljivo. Takođe, pored Havoka, ja sam radio na integraciji middleware-a koji služi za samo upravljanje i kretanje vozila. Znači, ovo nije vezano konkretno za fiziku, nego baš za vozila, kako bi njihovo kretanje, hendlovanje, što se kaže, izgledalo realistično, znači kao da je u pravom svetu. To je zapravo jedan interni tool, razvija ga naš tehnički tim i integracija tog toola na Linux zapravo nije bila teška, zato što se taj tool uopšte ne bazira na bibliotekama, nego se samo iskompajlira postojeći kod na clan kompileru i taj middleware će zapravo da radi. Ali zašto sam hteo da pomenem integraciju ovog middleware-a? Zato što smo tu svi u timu spoznali u stvari kako radi taj middleware, da on ima poseban standalone alat
kojim vi možete da se direktno povežete na igricu i da direktno dok se igrica izvršava, da vi menjate kretanje kola, gravitaciju koja deluje na kola, pa recimo zaletite se niz neku liticu, stavite gravitaciju na 0 i kola lebde. I bilo je zanimljivo igrati se time. Takođe je bilo zanimljivo portovanje Network Engine-a. Zašto je to bilo zanimljivo? Pa zato što pored svakodnevnog timskog rada, kad smo portovali Network Engine, zapravo smo najviše smo radili u parovima, jer ne može, znači, ako se provera multiplayer, ne mogu sam sa sobom to da radim, Stadia ograničava takav rad, pa smo morali da radimo u parovima, ili više od 2 ljudi. I takođe morali smo da gledamo dokumentaciju Stadinu, kako bismo znali šta oni očekuju sa naše strane, da bismo mi uskladili naš matchmaking servis sa njihovim servisom za multiplayer, za povezivanje 2 ili više igrača i tako dalje. Tako da, bilo je veoma zanimljivo raditi sve to, ali naravno najbolji osjećaj bio kada smo u jednom trenutku zapravo upali u isti lobi i videli se obojica u igrici, počeli da se pucamo. Tako da je to bio u stvari najzanimljiviji deo portovanja Network Engine-a. Sad, kao što sam rekao, mi u Engine timu ne radimo, znači, samo onako taj sistemaški posao. Ne bavimo se samo onim programiranjem kora našeg engine-a, već imamo i neki gameplay probleme, gameplay bugove ili crasheve koje smo morali da ispravimo, a koji su se uglavnom pojavili zato što mi moramo zapravo da prilagodimo našu igricu samoj Stadinoj platformi. Ja bih vam dao tu možda i najbolji primer, naprimjer kako izgleda taj deo gameplay programiranja. Recimo, mi smo sama Stadina platforma je pored svoje platforme napravila i svoj kontroler, pa smo mi morali da ubacimo šemu tog kontrolera u našu igricu, znači kada se podešavaju kontrole i sve to, da ljudi vide novi kontroler. I sve te ikonice novog kontrolera smo morali da ubacimo u naš engine i da ih mapiramo. Znaš, kada imaš negde u igrici press X tu, pa to X i te stvari koje postoje je na stadiji drugo dugme. Da, nešto drugo dugme i mi sad moramo sve to da ubacimo u engine i da mapiramo. Tako da to su prilike neki gameplay problemi koje smo takođe mi rešavali. Ali i pored gameplay i UI problema mi smo imali čak i probleme koje smo morali da rešavamo sa level artistima. Mi, nažalost, nemamo level artiste koji su se bavili tim u našem studiju, pa smo morali da kontaktiramo naš tim u Rumuniji. Ali, naravno, ti ljudi nisu imali problem nikakav da odvoje vreme i da nam pomognu. Remote se radilo i oni su imali poteškoća, ali bez ikakvog problema smo sve stvari rešili. To bi bilo to od tvog dela? To bi bilo to od mog dela. Dobro. Miloše, si spreman? Yes. Da preuzmeš? Kao što sam rekao, malo akcenat će biti na render delu, ali krenuo bih prvo od nekog dela koji je tu negde između rendera i engine-a, pošto je to prva stvar koju sam radio kad sam uopšte zaposlen ovde. I manje više nekako je simbolično da prva stvar koju pričam ovde bude prva stvar koju sam u stvari radio. A to je u stvari bio jedan posao, jedan zadatak koji je vrlo usko vezan sa optimizovanjem 3D modela u igri. Međutim, to je bio čisto engine posao, pošto u engine timu često se rade neke integracije nekih alata ili već, ovo je bio neki sličan posao, znači imali smo alat koji treba da integrišemo. I konkretno taj alat je radio sa 3D modelima, tako da je tu bila neka povezanost sa grafikom. Alat je Simpligon i njegova svrha je da optimizuje 3D modele. Sad, uopšte da bi razumeli šta on radi i zašto to radi, treba reći šta su 3D modeli i zašto se uopšte radi njihova optimizacija. 3D modeli su manje više u igrici što vidite neki 3D objekti, znači mogu biti kuće, mogu biti, ne znam, evo recimo ovde na prezentaciji imaju ljudi, ne znam, vanzemaljci, bilo šta. To u kompjuterskom obliku izgleda kao poligoni, odnosno kao trouglovi
koji su u nekom 3D prostoru. Znači, tako se prave ti 3D modeli koji se takođe zovu i meševi. Znači, ja ću ih zvati meševi manje više, tako da to je isto stvar meš ili 3D model. I sad u zahtevnim 3D igricama koji imaju dosta ovih kompleksnih 3D modela u sebi, potrebno je da se optimizuju. Zašto? Zato što vi želite da vam igrica dobro izgleda, da ova kuća bude sjajna, da, ne znam, igrač izgleda odlično, znači da sve bude što realističnije, međutim, nemate dovoljno procesorske moći i moći za grafičku kartu, moći na grafičkoj karti, da sve to izrenderujete na vreme koje vi želite, recimo da vam igra radi na 60 FPS ili već. I onda što se dešava, moramo neke modele koji su recimo u daljini, negde dalje od kamere, da prikazujemo sa manjim brojem poligona. Zato što kada su oni negde dalje na kameri, oni se vide na možda 5-6 piksela ukupno na ekranu. Nema poente uopšte da uzimamo i prikazujemo sve ove poligone na ekranu kada oni sve jedno se neće videti. Znači igraču to neće predstavljati nikakvu razliku. I problem je onda što artist pravi, znači taj mesh, oni prave 3D modele, znači oni to modeluju, boje, rade sve to. I sad, uglavnom, tih meševa koji imaju manji broj poligona, koji treba se prikažu u igrici na različitim distancama, ima više. Znači, nećemo uvek da prikazujemo samo jednu zamenu za originalni meš, nego u zavisnosti od distance. Na 100 metara ćemo prikazati neku sa možda polovinom poligona, na 200 metara ćemo možda neku sa četvrtinom poligona ili već, tako da treba napraviti nekoliko tih zamena za originalni meš koji treba da izgledaju isto, malte ne, samo da budu lošije kvaliteta kao originalni meš i onda ti meševi se prikazuju u igrici. I to je sada kompleksan posao, pošto ako imamo jedan originalni meš i artist je radio na njemu 10 dana ili već, ja stvarno ne znam koliko njima treba, ali ako je radio oko 10 dana na njemu i onda svaki taj meš treba ponovo da uradi 4 ili 5 puta, mislim da je to veoma dosadan posao i iskreno mislim da bi to zauzimalo većinu njihovog vremena i onda bi posao bi im bio mnogo dosadniji. Zato postoje automatski alati. Kao što sam rekao, ja sam radio na Simpligonu. Simpligon je eksterni program, znači to je, kako oni tvrde, state of the art program baš za optimizaciju 3D modela. Njega pravi Microsoft i on može da dođe kao standalone, odnosno može da se pokrene kao program kome se prosledi taj mesh u nekom formatu, on izbaci te neke meševe koji su loše kvaliteta, a može i da se integriše u svoj program, što je ono što mi radimo, konkretno na ovom ovde slajdu, ja sam programer koji treba da održava taj Simpligon tool, koji je integrisan u naš editor, gde će artist da uzme, otvori neki prozorčić i izabere taj svoj mesh i onda će da kaže pokreni Simpligon tool, optimizuj mi ovaj 3D model i dobit će nazad neka 3-4 3D modela koji imaju manji broj poligona i izgledaju isto kao originalni model. Sad kako to funkcioniše u kodu, to je tako što mi uzimamo Simpligon API, dakle da bi ga integrisali treba nam neka podrška, imamo Simpligon biblioteke, Simpligon API i mi u suštini uzmemo taj originalni mesh, konvertujemo ga u Simpligon toolu u format koji Simpligon API očekuje i uzmemo i prosledimo to Simpligon API-u koji nam izbaci LOD1, LOD2, LOD3. LOD je manje više naziv za sam ovaj sistem, to znači level of detail i ima smisla, znači imamo nekoliko nivoa detalja za različite meševe. I recimo u ovom slučaju, na ovom primjeru, imamo 3 meša koje će se dobiti od originalnog meša koji će biti lošije kvaliteta. Sad, ovo je bio cool posao za mene na početku. Ja sam došao, nisam znao skoro ništa o ovome, ali sam krenuo da učim i onda se pojavio jedan problem koji, da bi razumeli uopšte u njegovoj suštini, moramo da znamo otprilike kako meševi se predstavljaju kod nas u engine-u, a generalno i u drugim engine-ima. I mesh treba zamišljati kao skup nekih manjih meševa, odnosno mesh je skup submeševa i svaki submesh se sastoji iz geometrije i materijala. Mislim da je najbolji primjer za ovo recimo automobil. Automobil se sastoji iz recimo kostura automobila koji je metalni, znači ima metalni materijal, ima tu geometriju, znači kako tačno izgleda, ima recimo sedišta koja su na primjer od kože, ima na primjer, ne znam, antenu koja može da bude metalna ili od plastike, ne znam stvarno, i onda se sve to zajedno spoji u jedan mesh. Poenta zašto se ovo radi, to je zato što mi želimo da recimo imamo različite materijale za različite komponente tih meševa, odnosno 3D modela i na primjer ako sunce sija u krov, očigledno treba da se vidi neki osjaj, ali ako sija na primjer u sedište ili u gumu od automobila, ne treba, ta površina ne treba ništa da reflektuje i onda ima smisla da definišemo jedan meš kao skup različitih submeševa sa različitim svojstvima. Sad, materijal u samom kodu je otprilike neki kao
omotač za shader i ljudi koji su radili tipa u Unity-u verovatno znaju kako ti materijali izgledaju. Ću to sad prikazati ovde, znači ovo je sav mesh sa leve strane koji ima svoj materijal, ima svoju geometriju. I materijal je u stvari neki skup nekih grafova koji definišu kako će svetlost da se odbija od tog materijala, kako će, na primjer, ako pada kiša u igrici, kako će taj materijal da reaguje, da li će da se pokosi, da li će voda da se zadržava na njemu ili već. Ovo je nešto vrlo slično kao što je u Unity, čak ovaj primjer je uzet iz Unity-a. I onda nastaje problem što mi kada želimo da prosadimo neki sam mesh ovom Simpligon toolu i želimo da se sve to redukuje, nastaje problem što Simpligon ne postoji podrška za ovaj način predstavljanja shadera, odnosno materijala. I samim tim, ono što mi dobijemo iz Simpligon API, odnosno oni loadovi koji su bili malo pre prikazani, neće biti dobre boje. Uglavnom, boja nas je najviše interesovala, ali ne samo što neće biti dobre boje, nego neće ni zadržati nikakve atribute koje ima originalni materijal. I sad, da ne dužim više toliko o tome priču, ono što je trebalo da se uradi, što je meni trebalo tipa mesec i po dana da smislim sve ovo, pošto sam tek bio došao. Znači, moja ideja je bila da uzmemo originalni mesh, podelimo ga na sub-meshove, pošto se iz njih sastoji. Onda radimo UV unwrapping. UV unwrapping je jedan metod koji se koristi manje više u grafici i u 3D programiranju, koji uzme i taj mesh koji je u 3D-u, na primjer kocku, uzme i razmota i u 2D. Na primjer, kocka bi se razmotala, videli ste verovatno ono kao u neki oblik koji je... Izgleda kao krst ili... Da, znači izgleda kao krst. Znači uzme bukvalno ceo taj 3D mesh, 3D model i stavi ga u 2D. I onda što je bila moja ideja, bila je da uradimo taj UV unwrap i dobit ćemo te neke sam meshove koji su u 2D-u. Znači kocka će se pretvoriti u krst i bukvalno i dalje će biti mesh, u smislu da jeste 3D model nekako, ali sve je u 2D-u, sve je sravnjeno. I onda kad to uradimo, kad dobijemo te izravnane sub-meshove, ja uzmem i svakom od njih približim kameru i slikam ga i onda tako što ga slikam dobit ću neke teksture. I znači svaka tekstura će biti, će odgovarati jednom sub-meshu i onda imamo ponovo originalni mesh, znači krećemo ponovo od početka i onda što ja radim za svaki od ovih sub-meshova, ja menjam njihov materijal potpuno, tako da koristi samo ovu teksturu. Znači manje više, ono što je pre bilo onaj kompleksan sistem gde su se materijali i gde se boja određivala nekim računanjima i na neki proceduralni način, sad se određuje tako što se uzme tekstura i zalepi se samo na nju. Simpligon to već može da razume i to nije problem. Naravno, gubimo ono što sam rekao, znači neke atribute kao, na primjer, da li će da se pokvasi materijal ili već, ali mnogo je bolje nego pre, gde nismo uopšte imali dobre boje. Sada imamo, dakle, tu neku teksturu koju smo slikali i zalepili smo je na mesh i tako smo prosledili Simpligon. I Simpligon to već zna da razume. Evo, recimo, to je primjer kako se uradi UV unwrapping, čiji ovo bi bio, ja mislim, neki možda robot ili već i on se, dakle, sravni skroz i to izgleda ovako otprilike. To je bio, ja mislim, i najveći problem koji smo imali sa tim Simpligon alatom koji koristimo. I uglavnom te integracije i taj deo na rada na engine timu ne zahteva neke ovakve stvari, ali meni se recimo pogodilo da prva stvar koju sam došao da je bila zanimljiva tako i da je, što se ispostavilo kasnije, u stvari bila dobar uvod za prelazak na render programiranje. Mislim, to je bio neki moj prvi uvod u render, kada sam tek stigao. I posle nisam radio ništa što je bilo vezano za render, nije bilo više toliko posla oko ovog Simpligona i ono što jeste bio posao, bili su manje više engine stvari, znači možda rešavanje nekih crasheva ili već, ali ništa što je bilo ovoliko povezano sa 3D grafikom kao ovaj problem. I onda kasnije, to je bio, ja mislim, kraj novembra i početak decembra 2019. Naš tim je dobio mandat da treba da pređe na Google Studiju za Ghost Recon Breakpoint i da treba da se krene jedan nenajavljeni projekat na Google Studiji i to je uključivalo render deo. Mi u okviru našeg engine tima tada nismo imali render programere i bilo je potrebno da se ja i kolega, kolega i ja prebacimo da radimo render. Kolega je imao već neko predznanje iz rendera, ali ja nisam, osim ovoga. Ali ja nisam imao ništa, nikada nisam radio sa grafikom, nije me pretjerano ni interesovalo, ali prihvatio sam to zato što sam mislio da će to biti neki challenge za mene, da ću moći da se opremam u novim stvarima i htio sam samo da širim svoje znanje. I da se ne smeram više mojom životnom pričom, šta to mi radimo na renderu. Znači, rekao sam na početku da
većina render mandata i sve render stvari koje ću pričati ovde su vezane za Stadiju, a samim tim i za Vulkan. To je zato što to su bili naši mandati za sada. Znači nismo morali da radimo neke, na primjer, pravljanje shadera za neke sisteme u igri kao što su voda ili trava ili nešto slično. Uglavnom smo radili dakle samo Stadiju što se tiče rendera i o tome će biti ovaj render deo prezentacije. Rekao sam da kad smo dobili taj mandat, jedan od mandata je bio da treba da portujemo igru, odnosno to je taj nenajavljeni projekat koji treba da portujemo, odnosno da prebacimo na Stadiju, a to samim tim povlači i da treba da uradimo integraciju Vulkana. Šta to znači manje više? Vulkan je novi grafički API, on je napravljen sa ciljem da korisniku mnogo više slobode, ali i da zahteva više odgovornosti od njega. I može se napraviti paralela, recimo. Pre smo imali grafičke API-ove kao što su DirectX 11 i OpenGL. DirectX 11 je bio samo na Windowsu. Koristili su ga uglavnom proizvođači igara. Dok je OpenGL bio open source, korišćen je u mnogo različitih svrha, mogo je na bilo kojoj platformi da se pokrene. I u poslednje vreme su ti proizvođači, odnosno ljudi koji su pisali kod za te grafičke API-ove, shvatili da korisnicima možda treba malo više slobode. I iz toga smo dobili DirectX 12, koji je upgrade na DirectX 11, a sa druge strane smo dobili Vulkan, koji je upgrade na OpenGL. I oba ova DirectX 12 i Vulkan teže nekako ka istom cilju, a to je da neki nivo apstrakcije izbace što se tiče korisnika, odnosno da mu približe sam način rada grafičke karte, odnosno da korisnik ima mnogo više slobode. Sad kako to izgleda kod nas, mi imamo, kao što je Ogi rekao malo pre na Stadiji, kada želimo da portujemo igru za Stadiju, mi imamo igru koja radi na drugim platformama, ali ne radi na Stadiji, nemamo ništa. Osim toga što treba portujemo za Linux, treba portujemo i Vulkan. Znači kako to izgleda sa render strane, mi imamo taj neki rendering deo engine-a koji je, rekao bih, cross-platform, što znači da je za sve platforme isti, a iza njega, under the hood, imamo implementirano za svaku platformu različito. Znači imamo za PlayStation 4, za Xbox 1 i za DirectX 11 na PC-u. I sve to radi lepo. Neki viši delovi koda koji koriste ovaj rendering engine mogu da koriste iste funkcije koje će raditi na svim platformama. Prevodit će su različite stvari, ali onaj ko koristi taj kon, on ne vidi razliku. Znači ta funkcija se zove isto, pa zvao je ti na DirectX-u, zvao je na PlayStationu, to je nebitno. Mi želimo da isto to uradimo za Vulkan. Mi želimo da dodamo Vulkan render interface, tako da podržimo sve to što je već implementirano na drugim platformama, želimo da podržimo i za Vulkan. Tu nastaju problemi, zato što vi morate od nekle da krenete sa Vulkanom i kada je već jedan projekat ili dva projekta kada su implementirali Vulkan, nema pojenta kretati iz početka, zato što je to naporan posao koji može da traje nekoliko meseci i onda se pribjegava integracijama. Odnosno, treba da uzmemo Vulkan sa nekog drugog projekta i treba da uzmemo i da ga integrišemo, odnosno da ga nekako adaptiramo za trenutni projekat. Tu nastaju problemi zbog kompatibilnosti. Treba naći neki projekat koji je vrlo sličan, gde se samo ovaj cross-platform engine, taj rendering deo engine nije toliko izmenio, da se interfejsi za ostale platforme nisu mnogo izmenili, zato što ako su se oni izmenili, Vulkan interfejs na tom projektu mora da se prilagodi njima i neće moći lepo da se prilagodi našem rendering engine-u. Srećem, mi smo imali jedan sličan projekat, odakle smo integrisali Vulkan i nije trajalo dugo, a sam proces toga je vrlo sličan kao i ti ostali middleware što je Ogi pričao malo pre. Znači, poenta je da kopiramo failove sa drugog projekta, to se možda može nazvati nekim početnim delom integracije, ne moramo da kopiramo, možemo da integrišemo određene promene sa drugih projekata. Onda kada prvo to uradimo, imat ćemo neke greške, znači bit će dosta grešaka, mislim da smo imali tipa 2 ili 3 hiljade kompilacijskih grešaka kada smo te krenuli. I onda ispravljamo te greške koje se dešavaju prilikom kompilacije, onda shvatite da vam treba možda još neki fajl, tu se odmah uoče neke nekompatibilnosti, neke stvari nisu definisane, neke stvari treba izbaciti ili slično. I ispravite sve to, traje, ne znam koliko može da traje, ali nama je recimo trebalo možda 2-3 nedelje za to. Nakon toga treba pokrenemo igru, sad se iskompilirala, treba pokrenemo igru, međutim šta se desi bude crash, naravno na bootu, odnosno na samom početku igra crashuje i mislim ispravite posle toga jedan crash, onda opet crashuje na bootu samo iz drugog razloga. I to možda traje ne toliko dugo, možda nedelju dana, ali znači krenete da ispravljate tako nekako iterativno stvar po stvar. I onda kad su svi crashovi na kraju ispravljeni, dobijate igru koja radi, znači ne crashuje, imate program koji radi, međutim nemate sliku ili imate neku sliku koja ne odgovara onoj koja treba. Ovo je specifično za Vulkan, znači vi ako integrišete
ne znam, Ogi je pričao o Havoku, ako integrišete Havok, nećete imati problema sa slikom uglavnom, zato što Havok ne komunicira, ne radi grafičke stvari, ne komunicira uopšte sa grafičkom, dok ovde je ovo znači baš vezano za grafiku i kada ispravite kreševe, ako ste loše uradili integraciju, verovatno na početku hoće biti loša, nemate sliku. Recimo, prva stvar koju smo mi dobili kada smo radili ceo ovaj proces, prva stvar koju smo dobili nakon što smo ispravili kreševe bio samo tekst u meniju. Nismo imali nikakve teksture, ništa, nismo imali svet, samo tekst se prikazivao. I onda kad imate na kraju sliku, kako možete to da ispravite, znači probleme sa slikom je mnogo teže debugovati. Ako imate crash, imate call stack, možete da vidite gde se dešava, ali ako imate problema sa slikom, recimo da je sve crno ili da se vidi samo tekst, to ne možete da rešavate direktno iz koda. Koristi se jedan alat koji je vrlo popularan i mislim najbolji koji se koristi u te svrhe, zove se RenderDoc. Ono što se uradi je RenderDoc se prikači na igricu i uradi se jedan capture, odnosno uhvati se capture jednog frame-a u igrici, koji prikazuju u stvari kako se slika konstruiše, odnosno tačno po delovima posla koje radi GPU, kako se slika konstruiše. Ovaj deo posla je uradio ovo, ovaj deo posla je uradio ovo i kako se sve to iskonstruisalo u finalnu sliku. I onda, pošto mi imamo sada sliku koja ne radi, mi možemo da uzmemo i uporedimo sa, recimo, PC verzijom gde postoji DirectX 11, gde slika radi i možemo i tu da uhvatimo RenderDoc Capture, vidimo kako se slika konstruiše u trenutku kada radi, u istom trenutku u igrici i vidimo zašto kod nas to tačno ne radi. Mi imamo tačno iterativno kako se slika konstruiše i onda možemo da nađemo tačno taj deo, taj neki mali deo koji je napravio problem. I onda tako se nastavlja iterativno. Na kraju popravimo sliku, sve radi i dobijamo, dakle, da smo integrisali sam Vulkan. Taj ceo proces može da traje, ne znam, nekoliko meseci, znači ima dosta stvari, neke stvari previdite pa posle se tek pojave. Ne znam, recimo neki shaderi, neki delovi engine-a se koriste samo u određenim situacijama, na primjer kad, ne znam, ne želim sada da dajem nikakve inkriminirajuće informacije o projektu, ali da, postoje znači neke situacije gde se aktiviraju neki shaderi i onda nema poente da na početku pokušate sve to da nađete, znači tako ako imate vreme da radite na projektu izlazit će ti problemi, znači možda je slika popravljena u nekom generalnom slučaju, ali u nekim specifičnim slučajima nije. Rekao sam malo pre da kad smo dobili mandat da radimo portovanje tog nenajavljenog projekta na Stadiju, dobili smo i mandat za Stadiju na Ghost Recon Breakpointu. To je bilo negde u januaru ili u februaru 2020, da, to je bilo ove godine. Znači, to je bilo ove godine, da, na početku godine. Tada je Breakpoint bio u fazi gde je već izašao na Stadiju, odnosno releasovan je nekad sredinom decembra i bio je jedna od, možda ne od prvih, ali među prvih 20, ja mislim, igrica koja je releasovana na Stadiji i prva igrica koja je imala Stream Connect, odnosno imala je taj feature, što bi se reklo, da vi možete, ako igrate sa nekim zajedno, da možete da vidite njegov ekran, odnosno isto ono što on vidi, tako što se prikaže tamo u uglu kod vas. I mi smo ga dobili u tom stanju, dakle, gde je već bila izašla igrica, već igrica je radila čim je bila izašla na toj platformi i nije bilo previše stvari da se radi, ali s vremena na vreme su iskočile neke stvari i jedna od njih je bila ta da se GPU zaglavio. I sad gledamo u sliku ovde koju imamo i imam traume od nje, zato što radili smo na tome tipa 2-3 nedelje i tu je mogao to zaglavljivanje GPU-a je moglo tu da se reprodukuje, odnosno tu se dešavalo, ali trebalo nam je tipa 5 do 10, ponekad i po pola sata da ga reprodukujemo i onda budete ovde i ja i testeri, znači hodamo ovde oko ovog kamena, ovde se i ne vidi toliko, znači oko ovog mosta, pokušavamo nešto da uradimo, da nađemo nešto što će da izazove GPU da se zaglavi, ali potpuno je random. Znači isto je kao da smo samo stajali tu i onda, ne znam, treba mi, znači hoću da pokupim neke informacije da vidim zašto se GPU zaglavi i pokušavam da hodam oko mosta, pokušavam da uradim stvari da bi ga reprodukovao, zato što, ne znam, nešto mi ne da samo ostavim igrača tu i da sačekam 10 minuta, znači pokušavam da nađem neku povezanost. Ali uglavnom povezanosti nema, pogotovo za ove stvari koje se dešavaju na GPU. Problem je to što GPU funkcioniše na vrlo sofisticiran način i sad u zavisnosti od toga kako vetar duva, pošto mi recimo imamo vetar u igri, i u zavisnosti od, ne znam, pozicije sunca na nebu, znači neke stvari će trajati duže, neke stvari će trajati kraće. Neke stvari će se izvršavati duže i kraće na samom GPU i onda će to da izazove neke probleme sa race conditionima, mislim da je srpski izraz utretkivanje, gde jednostavno stvaraju se ponekad samo uslovi da se desi neka glupost kao što se ovde desila i zbog čega se GPU zaglavio.
I uglavnom mi smo pokušavali da reprodukujemo to toliko puta, uključivali smo 1000 stvari da bi pokušali da reprodukujemo, nismo mogli da nađemo ništa. I onda, ja sam još uvek bio novi na renderu i nisam znao toliko stvari, ali posle možda nedelju i po dana shvatio sam kako u stvari možemo da debagujemo to zaglavljivanje GPU-a ne samo na stadiji, nego uopšte. Znači, generalno šta znači da se GPU zaglavi? To je kao, recimo, crash na procesoru, samo što, recimo, u slučaju stadije, taj crash neće da bude lokalan igrici, nego će cela instanca da se ugasi, na primjer, zato što smo, ne znam tačno zašto bi se to dešavalo, ali recimo ako se GPU zaglavi zbog nečega što ste vi uradili, cela instanca, malte ne rečeno, umre, i morate da je restartujete, gubite sve logove zbog toga. I onda postaje problem zato što je vrlo teško istraživati i gledati šta se dešava. I naravno, kada se GPU zaglavi, nemamo kao na procesoru crash, gde imamo call stack, imamo sve informacije, mini dump ili već, nego što imamo zamrzla se igrica, zamrzao se ekran i to je to, kao debaguj sad, nađi nešto šta se dešavalo. Sad, sistem za istraživanje toga je sledeći. Znači, ovde možemo da vidimo dve stvari. Jedna je na šta se dešava na procesoru, a druga je šta se dešava na grafičkoj kartici. Ovo što sam ja označio sa R1, R2, R3, R4, R5 su render pasovi. Render pasovi mogu da se posmatraju kao možda delovi posla koje treba odraditi u jednom frame-u na GPU. CPU manje više pravi te render pasove, odnosno pravi komande u okviru render pasova koje posle šalje na GPU koji će da ih izvrši. Ovo sa leve strane to je frame, znači imamo prvi frame, onda u sledećem frame-u se isto to radi, procesor uzme i napravi te render pasove, pošalje ih na GPU da se izvrše i tako nekoliko frame-a. Znači sve to radi super. Sad, ako prepostavimo da je ovo taj neki sklop frame-ova gde se desio GPU hang, odnosno gde se GPU zaglavio, u nekom od ovih render pasova sa desne strane se desio GPU hang, mi ne znamo gde i treba nekako da nađemo gde se to tačno desilo. Postoji jedan dobar sistem, na Vulkanu generalno, gde vi možete da stavljate checkpointe u same render pasove i kasnije možete da proveravate da li se sve na samom, da li se kod koji treba da se desi pre checkpointa izvrši. Odnosno, ajde možemo to da poistovetimo sa tim da se checkpoint izvrši. Znači kako to funkcioniše? Znači imamo render pas i na kraju između svakog render pasa dodat ćemo neke checkpointe. Stavit ćemo ih da su sivi. Znači trenutno ne znamo kakav je njihov status. Šaljemo ih na GPU i šta se dešava? Izvrši se render pas 1, on je ok, i checkpoint 1 će sada kao da postane zelen, znači stigli smo do ovde. Onda se izvrši drugi render pas, checkpoint 2 postane tako. Sad, ovde se recimo desio GPU hang u render pasu R3, znači zbog neke komande koje smo poslali u okviru render pasa R3, desio se GPU hang, to je to. Sad, CPU ne zna odmah da se desio GPU hang. GPU hang neće da izbaci neki exception ili nešto da kaže desila se glupost, nego CPU jednostavno mora da čeka i da vidi ako neko vreme ne dobije odgovor od GPU-a, onda će morati da pokuša da detektuje GPU hang. Znači mi sad čekamo GPU, nekad je okej čekati, nekad ste poslali možda neke komande koje vrlo dugo treba da se izvršavaju i onda moramo da čekamo neko vreme. Naprimjer, ja bih mogao da kažem da je možda 5 sekundi dovoljno da kažemo GPU je hangovao. Znači ako jedan frame koji inače traje 17 milisekundi ili 33 milisekunde, ako traje 5 sekundi, mogu skoro sa sigurnošću da tvrdim da se desilo nešto ovako, dakle da se GPU zaglavio. I sad, mi smo detektovali taj GPU hang, kako ćemo da proverimo gde se tačno desio GPU hang? Pa uzmemo i proveravamo ovaj checkpoint. Znači imamo checkpoint 1, on je ok, checkpoint 2, on je ok isto. Checkpoint 3 je sieve, znači nije stiglo izvršavanje posla na GPU do njega, što znači da se GPU hang desio u R3. To je manje više debagovanje. I mi nismo imali podršku konkretno u kodu za ove checkpointe, to sam ja morao da dodam. Vulkan ima podršku preko nečega što se zove Vulkan eventovi i dodao sam to u kodu i uspeli smo da nađemo tačno render pas u kojem se problem dešavao. I sada vrlo kratko zašto se problem uopšte dešavao. To je i najčešće zašto se dešavaju takvi problemi na Vulkanu, to je zbog barijera. Sad šta su barijere? Vrlo ukratko, znači barijere su jedan veoma kompleksan, pa rekao bih kompleksan termin, možda ne i termin, kompleksan koncept, manje više, gde vi stavljate barijere između različitih render pasova, između različitih delova poslova, zato što vi želite da se neke stvari na GPU ne izvršavaju paralelno. Vi želite da kažete, ovde konkretno, na ovom primeru,
ja sam sada kao stavio barijere između različitih render pasova. Ja hoću da kažem, render pas 1 mora da se potpuno izvrši pre nego što render pas 2 počne. Znači, ovaj prvi deo posla mora potpuno da se izvrši pre nego što drugi deo posla počne. Tako bude i za drugi i treći, tako bude za treći i za četvrti, za četvrti i za peti. Kada stavljamo ove barijere, imamo priliku takođe da menjamo statuse resursa. Šta to znači? Znači da ako recimo render pas 1 i render pas 2 koriste iste resurse, na primer teksture slike isto, ali ih koriste na različiti način. Naprimjer, render pas 1 će da piše u ovu teksturu, odnosno on će da je pravi, a render pas 2 će da je čita. Vi morate u ovoj barijeri koja se nalazi između njih da promenite status. To je jedna od stvari koju u Vulkanu morate da radite, a recimo u OpenGL-u i DirectX-u ne morate. Ovo vam dozvoljava da recimo imate mnogo bolje performanse, ali zahteva od vas i odgovornost. Ako vi zaboravite tu barijeru da stavite tu i ne prebacite status tog resursa, desit će se ovakve stvari. I naklivamo te barijere i moramo da ih stavljamo. I u suštini, znači ako bi se render pasovi baš pravili ovim redosledom na samom procesoru, to bi ovako izgledalo na GPU, sve bi se izvršilo kako treba. Međutim, stvar je što kod nas na procesoru se ne prave ovako render pasovi. Render pasovi se prave kod nas na više threadova, odnosno na više zasebnih niti. I kada imamo više zasebnih niti, mi ne možemo da dobijemo da će, evo sa desne strane vidimo kako tačno treba da se izvršavaju na GPU-ovi render pasovi, ali mi ne možemo kada imamo na više niti da ih pravimo u ovom redosledu, zato što kad bi ih sve pravili u istom redosledu na procesoru, sve bi to moralo da bude na jednoj niti. I onda moramo ovo da radimo. E sad, ako bi zadržali ovaj način pravljanja barijera, kao što smo ih pravili gore, da tipa stavljamo te neke, ove sada vrlo loše predstavljeno ovde, ali manje više moramo da vodimo računa o tome da recimo kod nas konkretno render pas 5 će da se napravi pre render pasa 3. I onda šta se dešava, oni se neće u tom redosledu izvršiti na samoj grafičkoj, odnosno na procesoru će prvo da se napravi render pas 5, pa onda render pas 3, a na grafičkoj će prvo da se izvrši render pas 3, pa render pas 5. Sad, ako oni koriste isti resurs i koriste ga u nekim različitim statusima, odnosno u različitim stanjima, vi morate da pazite tako da render pas 5 zna da je render pas 3 pre njega. Odnosno, ne možemo da prepostavimo da će u istom redosledu kao što se ovo dešavalo na procesoru, da se dešava na grafičkoj. I onda morate da pravite neki sistem gde svi znaju sve, znači svi znaju u kom stanju će biti resurs pre nego što dođe do tog render pasa, znaju u kom stanju će resurs oni prevesti i tako to. Problem je bio što mi imamo taj sistem, znači on je bio neminovan kad se pravio Vulkan, ali problem je što moramo eksplicitno da zadajemo resurse koji će da ulaze u taj sistem, moramo da im menjamo stanja, da znamo u kojim render pasovima se koriste i već. I konkretno ovde je bio jedan resurs koji se nije koristio u render pasu, koji je manje više jedna funkcionalnost koju imamo za, ja mislim, senke trave u igri. I taj jedan resurs nije bio dodat, a koristio se u različitim render pasovima koji bi se ponekad ovako pravili u obrnutom redosledu, ponekad ne bi, tad kad bi se napravili u obrnutom redosledu, tad bi nastajao problem i zato je bilo potpuno random. Znači nismo mogli mi da utičemo na to. To je bilo skroz uopšte do same raspodele posla na procesoru. Manje više, ali to je recimo jedna od stvari koje smo morali da radimo na Ghost Recon Breakpointu Study. I jedna od stvari koja me je to je možda bilo kao i vatreno krštenje za render, zato što to je bila jedna od ozbiljnijih stvari. Znači, recimo, baš zaglavljivanja GPU-a su jedna od ozbiljnijih stvari, mislim, smatraju se jednom od ozbiljnijih stvari na render mandatima, odnosno neka veoma ozbiljna stvar koja mora da se popravi, a teško je da se popravi. Miloš, u nekom trenutku si spomenuo Stream Connect. Jel možeš malo da nam kažeš više o tome? Da, nisam ni planirao da pomenem Stream Connect, ali jedna vrlo zanimljiva stvar, u stvari za Stadiju, pošto je to jedna unikatna stvar na Stadiji. Znači šta je Stream Connect, rekao sam već malo pre, vi malte ne streamujete drugim igračima svoj ekran i on se prikazuje kod njih, što je neverovatno. Da bi to, recimo, funkcionisalo na drugim platformama, na primjer na PC računarima, vi morali 60 puta u sekundi, odnosno za svaki frame vi bi morali da šaljete potpunu sliku, znači punu sliku preko interneta drugim igračima i onda bi to moralo stigne njima, pa recimo zamislite da ima 4 igrača u kopu i onda sva 4 moraju da šalju trojici drugih i onda svaki mora da skida slike od trojice drugih, dok na Stadiji je to sasvim prirodno, zato što igre se pokreću u cloudu, na nekim skupovima računara, skupovima servera koji su tu blizu, oni su u nekoj lokalnoj mreži
I sam taj prenos podataka je vrlo brz i kao da je idealno je za sam Stream Connect. Što na drugim platformama je nemoguće trenutno, ali Stadia je baš dobro, da kažem, balansirana za to. Balansirana možda nije prava reč, ali... Predisponirana. Da, predisponirana, rekao bih predisponirana. I Breakpoint je bio prva igra koja je, mislim da sam to već pomenuo, ali Breakpoint je bio prva igra koja je implementirala Stream Connect. Ja znam otprilike kako radi i u samom izbornom kodu i veoma je cool sistem, tako da cool je i sa tehničke strane. Ali ne smemo nešto previše da pričamo, naravno, jasno. Da. Dobro, izvini, jeste sad možda ne, opušteno skroz. Dalje, hteo sam, dakle, nakon tog razrešavanja, zaglavljivanja GPU-a, imali smo tu taj zadatak da optimizujemo igru na Stadii. Zašto bi uopšte optimizovali igru na Stadii kad je već izašla? Znači, prošla je, kažemo, neku validaciju, odnosno Google nam je dao da objavimo tu igru. Pa, prvo, uslov koji je bio za samu optimizaciju igre, odnosno za samu stabilnost igre, broj FPS-ova koje moramo da imamo se promenio, tako da sada naša igra više nije ispunjavala taj uslov. A drugo, uvek želite da optimizujete igru što je bolje moguće. Znači, ako nema nekog drugog posla, nekih konkretnih zadataka, mada bilo je, vi želite da igra radi što je bolje moguće, što je brže moguće. I mi smo konkretno morali da radimo određene tehnike da bi dobili tih 60 FPS-a koliko Breakpoint ima na 1080p rezoluciji. Morali smo da se namučimo, radili smo možda mesec dana na tome. Jedna od stvari koja je pomogla tome, nažalost nije besplatna, odnosno nije bila optimizacija koja je čisto optimizovala kod, je bila promjena grafičkih podešavanja. Sad, što se tiče samih grafičkih podešavanja, uglavnom na PC-u, na Windowsu, igrači mogu da biraju svoja grafička podešavanja. Znači, možete ući u grafička podešavanja, menjate kvalitet trave, kvalitet vode, distancu objekata koji se prikazuju, kvalitet tekstura i tako slične stvari, dok na konzolama gde imamo fiksni hardware, to se uglavnom fiksira, odnosno mi kažemo, mi znamo koje su najbolje podešavanja da bi ostvarili određeni FPS, ne želimo da damo igračima da tuče prkaju, da menjaju nešto, da se dešavaju nepredviđene stvari, da igra radi na 20 FPS-a, 15 FPS-a ili tako nešto, nego mi izaberemo odmah grafičko podešavanje i kažemo, to su grafička podešavanja koje će biti na ovoj platformi i nema promene. Sad, Stadia je imala grafička podešavanja sa kojima nije mogla da izađe uvek na 60 FPS-a, to je bio naš problem. I ja sam uradio jednu stvar, a to je da adaptivno menjamo grafička podešavanja. Znači, jedan najveći problem sa tim adaptivnim menjanjem grafičkih podešavanja je što vrlo je teško da dinamički promenite grafička podešavanja u igri. Primjer, ako promenite distancu, recimo podešavanje distance, sa recimo nekog mediuma na tipa high, ono što će da se desi u igri je da će stvari samo da niknu iz zemlje negde tamo u daljini. Znači sad smo povećali recimo distancu i sad će stvari koje se pre nisu videli da se vide. Dok recimo ako smanjite, stvari će da nestanu. I onda to izgleda vrlo ružno igraču, pogotovo ako se to dešava često. Međutim, ja sam uspeo da nađem neki balans između stvari koje mogu da se promene tokom samog izvršavanja igre. I to recimo izgleda ovako, mislim da ćeš ti morati da pustiš video. Ovo je sample, znači ovo je demo, gde se sve to menja na pola sekunde i vidimo možda ovde drveće kako menja neki svoj kvalitet ili slično. Tamo u daljini neke stvari kao niču iz zemlje i smanjuju se, ali to su uglavnom stvari koje nisu na prvi pogled primetne igraču i stvari koje se dešavaju dok vi igrate igru normalno. Odnosno, vi dok vozite kola, na primjer, vi ćete primetiti kako se stvari menjaju oko vas. Odnosno, to je baš ono što sam pričao malo pre što se tiče tih LOD-eva, level of detaila. Znači, stvari se menjaju kako im se vi približavate ili kako se odmičete od njih, zato što upravo ti neki redukovani mešavi koje koristimo na daljini nisu potpuno isti kao originalni mešavi. I sad, znači, ovako izgleda šta? Izgleda to menjanje grafičkih podešavanja, a grafička podešavanja se menjaju kada detektujemo da ne možemo da izdržimo 60 FPS. To je bila jedna od najvećih optimizacija koje smo mogli da uradimo i mogu da kažem da nam je možda 60 do 70% odradila samo ova optimizacija. Međutim, ostalo je još posla. Uglavnom, kada treba da optimizujete nešto za neku platformu, to nije jedan posao, nećete naći jednu stvar koja pravi problem, nego je uglavnom problem sistematske prirode, odnosno većina stvari radi ok, ne radi možda najoptimizovanije, ali nigde ni u jednoj stvari ne postoji neki preveliki problem. Ova druga optimizacija o kojoj ću pričati je manje više korišćena za FPS dropove, odnosno spajkove, koji se dese kada, znači u nekom trenutku gde uđemo u neku situaciju koja je
neki ivični slučaj, znači ne dešavaju se konstantno, ne dešavaju se tokom minut ili dva ili već, nego jednostavno na nekoliko frame-ova ili možda na sekund igrica samo malo zabode, malo padne FPS. I ovu optimizaciju koristimo za to. Zašto? Zato što ova optimizacija nije baš toliko pogodna za neko korišćenje na duže staze. Međutim, pogodna je, odgovara samoj stadiji. Poslije ćemo doći i do toga zbog čega je u stvari ona pogodna. Ono što se dešava ovdje na ovoj slici je da imamo neke render pasove, znači ovako izgleda naš frame i imamo dole taj neki monitor, odnosno ovo ne bi trebalo bude monitor, pošto sad pričamo o stadiji, ali manje više, dakle imamo nešto što prima sliku koja treba bude u određenoj rezoluciji. I sad kroz ove render pasove treba da provedemo neke teksture, pričao sam to malo, primamo inpute ili već neke buffere i već, i treba na kraju u ovom final render pasu da dobijemo poslednju sliku koju želimo da prikažemo na tom nekom sistemu, nekom objektu koji prima tu sliku. I pretpostavljamo da imamo dve teksture, one su u rezoluciji 1920 x 1080 i sad ovo nije ovako naravno u stvarnosti, znači ovo je neki demon, nešto što podsjeća na ono što se dešava u stvarnosti, ali mislim da približava baš problematiku i način rešavanja. Znači imamo dve teksture koje idu u render pass 1 i pretpostavimo da izlaze u istoj rezoluciji. Dve teksture koje dobijemo kao output izlaze u istoj rezoluciji. Dobili smo dve nove teksture, onda posle idu u render pass 2, onda iz render passa 2 izlaze dve nove i tako dalje. I na kraju dobijamo final render pass, final sliku koja ide na monitor. Znači ovdje smo pretpostavili da ove dve teksture se provlače kroz sve render pasove i dobijaju se nove teksture, tako. I svaki render pass će uzeti input i na istoj rezoluciji će izbaciti i output. Ono što mi radimo je adaptacija slike u tim, znači, nekim graničnim situacijama, tako da se ove slike koje se koriste na samom početku, odnosno ove teksture koje se koriste na samom početku, renderuju na manjoj rezoluciji, a kasnije ćemo tehnikama koje su u poslednje vreme mnogo napredne, tu sliku proširiti, odnosno dobit ćemo sliku koja nam treba u rezoluciji koja nam treba. To nije ništa novo, to se koristi u igrama već duže vreme, najviše zbog performansi, ali tehnike su sve bolje i bolje. Sa tim da vi možete da uzimate na početku frame-a slike koje su u nekoj rezoluciji koja je možda 2/3 originalne rezolucije po širini i po dužini i možete da ih proširite na sliku u rezoluciji koja vam treba bez ikakvih problema da će izgledati skoro identično. Znači, koriste se i algoritmi mašinskog učenja, koriste se, ne znam, sad zaboravio sam tačno koji se sve algoritmi koriste, ali znam da su tehnike vrlo napredne. Tehnike koje mi koristimo u našim igrama su vrlo napredne. Primjer, Ghost Recon Breakpoint koristi nešto što se zove temporal injection za to. Evo, setio sam se jednog. I, međutim, još nešto treba da se doda tu da bi sve to funkcionisalo. Ako bi pretpostavili da smo uzeli neke teksture manje rezolucije i da smo krenuli da radimo sa njima isto što smo radili sa teksturama prošli put, dobili bi ovo, znači ovo bi prošlo sve kao i prošli put i dobili bi sliku koja je u rezoluciji koja je manja od rezolucije koju prima ovaj objekat i mi to ne smemo da radimo. Znači, naša finalna slika, kao što sam rekao, mora da bude u originalnoj rezoluciji. Ono što treba da se doda je jedan render pass koji će upravo ovo da radi, koji će da primenjuje tehniku, da će ove dve teksture da budu u rezoluciji na kojoj smo renderovali sve teksture pred njih i prebacit će ih u novu rezoluciju koja nam sada treba. Ovaj pas uglavnom nije ovako kako sam ga ja prikazao na kraju frame-a, nego je negde ranije, znači mi ne želimo i dalje da gubimo na kvalitetu toliko. Tako da taj pas je negde ranije i onda recimo možemo da kažemo da se pola frame-a renderuje na manjoj rezoluciji, a pola frame-a da se renderuje na istoj rezoluciji koja nam treba. Na stadiju je ovo posebno pogodno zato što slika koja je manje kvaliteta, a imamo na konstantnom FPS-u igri, će izgledati mnogo bolje kada se streamuje igraču nego slika koja je dobra kvaliteta, ali na nekom nestabilnom FPS-u. Tako da ukoliko imamo sliku koja je naravno upscalovana, što znači da već u samom početku izgleda mnogo bolje nego da je slika stvarno na toj rezoluciji. Znači malte ne kao da je na originalnoj rezoluciji. I imamo konstantan FPS, to će izgledati mnogo bolje nego da imamo sliku koja je u originalnoj rezoluciji od samog početka, ali imamo tipa nestabilan FPS između 45 i 50, a treba da imamo 60. Nešto tako. I na kraju ovde dobili smo ovu sliku i možemo da je pošaljemo na taj monitor. I za kraj, još jedna stvar iz engine dela, znači napravio sam sad kao možda neku strukturu, malo engine, malo render, pa ponovo engine.
Mislim da je najzanimljivija stvar manje više koju sam radio sve ovo vreme dok sam bio u Ubisoftu, ovi neki manji bugovi i crashovi gde naučite najviše o jeziku, o samom C++. Šta se dešava ovde? Ja sam ovo nazvao zašto je STD sort crashuje igru, ne crashuje igru STD sort, crashuje nešto drugo, ali ako pogledamo ovaj kod koji se nalazi sa leve strane, izgleda ok kod. Znači imamo neki vektor integera koji ima veličinu 1024, znamo da kada ovako inicijalizujemo vektor da će svi biti jednaki nuli i želimo da ga sortujemo tako što šaljemo neki naš komparator koji smo mi definisali, komparator nam izgleda ok i vraća se, dakle ako ja manje ili jednako b, vraća se true, ako ja veći od b, vraća se false i to je to. Sve nam izgleda ok. Međutim, probamo ovo da kompiliramo, ovde dole ima i link, ne znam baš da li se vidi zbog pozadine, ali ima link na online compileru. Ako pokušamo ovo da pokrenemo, znači vidimo da se prevodi, što znači da je to tu sve cool, ali ovo što piše program returned 139 znači da je program crashova, odnosno dešava se neki crash. I sad, ovo na prvi pogled, ja da sam gledao ovo u kodu da mi se desio neki crash, ja nikad ne bih pomislio da je problem u nečemu od ovoga, znači ovo uopšte ne izgleda kao nešto što bi moglo napraviti problem. I onda kod nas se manifestovalo još drugačije i pretpostavili smo da je neka korupcija podataka koji se prosleđuju sortu, znači nismo mislili da može da bude bilo šta drugo, istraživali smo, videli smo da su podaci ok, imali smo mini dumpove koji se generišu kada se desi crash u programu, videli smo podaci su ok potpuno, znači nešto drugo se dešava. I na kraju smo odlučili da pribegnemo Google-u, što je verovatno trebalo na početku da uradimo, ali mislili smo da sve možemo da uradimo na svoju ruku. I tražimo C++ std sort crash i vidimo da ima nekih zanimljivih stvari na Stack Overflow, znači već s nekim ljudima dešavalo, očigledno nije nepoznat problem, nama je svima, ja mislim, bio nepoznat. I ulazimo na prvi rezultat na Stack Overflow koji nam kaže da std sort zahteva da imamo strict weak ordering rule, koji je objašnjen na sledećem slajdu i ispod piše kratko objašnjenje. Manje više, uokvireno je znači sa desne strane, sorter koji mi koristimo mora da vraća false ukoliko su a i b jednaki, odnosno ukoliko su ta dva argumenta jednaki, on mora da vrati false. Ako se vratimo unazad i pogledamo naš sorter, ako su a i b jednaki, on vraća true, zato što onda a manje ili jednako b jeste true i vraća true. I sad postavlja se pitanje zašto se ovaj problem manifestuje kod nas. Da li je neko napisao taj kod sada skoro i onda je krenuo da se dešava taj problem? Ne, znači taj kod je već stajao tu već 3-4 godine ili koliko dugo, neko vreme. I odjednom je krenuo da se dešava crash sada kad portujemo igru za Stadiju. Zašto? Odgovor je upravo u onome što je Jogi pričao. Znači prešli smo na novi compiler koji koristi drugačije standardne biblioteke i naravno sada je sve na Linuxu, opet drugačija standardna biblioteka, drugačiji headeri za standardnu biblioteku iz C-a i to znači da imamo različite stvari za standardne kontejnere, odnosno za standardne strukture. Što znači da vektor sam i std sort će funkcionisati drugačije na Clangu i na drugoj platformi. I to znači da nema veze što se ovaj bug nije manifestovao na drugim platformama, sad na Stadiji se manifestuje, zato što je Clang mnogo, pa rekao bih, striktniji što se tiče ovog pravila. I kako ćemo to da fiksujemo, manje više samo promenimo manje ili jednako u manje i to sve radi super. Mislim da je to, nadam se da sam dočarao ljudima kako je raditi u render timu i manje više ove neke zanimljive engine stvari. Ne znam, nadam se da nisam rekao ništa što će da me tuže posle, ali to je to manje više. Ja pre svega da vam se zahvalim, hvala vam puno na prezentaciji. Ja mogu da kažem da sam uživao iako stvarno skoro ništa naravno nisam razumeo, ali eto, ostavljam na gledalcima da ukoliko ima nešto što njima nije jasno, da mogu da nam pošalju pitanje. Ja ću ostaviti, mislim mogu preko društvenih medija ili na mail da nam pošalju. Mi ćemo se truditi da odgovorimo na ono što smemo. Vi ste nekoliko puta i u prezentacijama napomenuli da ima stvari o kojima stvarno ne možemo da pričamo i trudili smo se nekako što više da ipak prenesemo. Tako da, eto, hvala vam još jednom, a narednu epizodu možemo da očekujemo pa za nekih mesec dana i ništa, eto, vidimo se tad. Ćao! Vidimo se.